Za početak treba bi se zahvali Manchmelovu zato što prepoznajemo i delimo iste vrednosti. Dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Naš današnji gost je književnik Stefan Tićmi, mladi pisac koji je dobio dve značajne nagrade, to jest uvršten je među 200 najboljih pisaca na svetu. Uz to ćemo pričati o njegovim, naravno, i drugim delima, i o Leskovcu, i o dečijim piscima uopšte, tako da uživajte. I ko hoće nas podrži, možete da uradi putem Patreona i putem PayPala, linkovi su u opisu. E pa Stefane, dobrodošao, hvala ti mnogo što si došao. Hvala tebi na pozivu. Čestitke na ovim ogromnim uspesima, jel možeš nešto da nam kažeš o ovim svetskim nagradama? Ti si, znači, tvoja knjiga je proglašena i ova i prethodna među 200 najboljih na svetu, tako? Pa da. Čiji je to izbor? To je Vajtreven, to je Mihenska biblioteka. I mislim, meni to puno znači, to je u suštini časopis koji... od svih naslova na svetu u toku godine, bira 200 najboljih koje preporučuje, pošto je Mihenska biblioteka jedna od najvećih na svetu, i onda tu izdavači mogu da vide u suštini sva ta izdanja koje su dostupna. Tako da, eto, to je super način da mi sa Balkana, eto, budemo malo vidljiviji na svetskoj mapi. Tako da, eto, znači mi puno i eto to. Pa sjajno. A reci mi, eto, pričali smo i pre podcasta, ti si mi rekao, to jest ja sam googlao dosta, vidio sam si poprilično aktivan što se tiče mnogih stvari, može se reći i aktivista što se tiče kulture posebno. Ti si preveo poeziju na znakovni jezik, ti si u svom kraju napravio biblioteku zajedno sa svojim drugarima. Da. Kako, šta se tu desilo, kako je to bilo? Pa u suštini, pošto me sad vraćaš malo, to je bilo pre 5-6-7 godina možda, nekako imao sam opšti utisak da pre nego što, evo, ove knjige koje su ovde sad ispred mene, pre nego što to je kao neka lična faza čoveka, da ti kao sebe tako ugradiš u društvu, nekako sam imao neku vrstu obaveze da sad ti nešto daš naselju, eto, recimo u kom živiš ili gradu u kom živiš. Tako da mi svi, ta ekipa iz mog naselja koje se zove Ančiki, eto, to recimo mogu da ispričam, naselje Ančiki, odakle potiže to izvorno značenje, zato što su nekada bila... Ili ima neke veze što se zove glavna junakinja Kiko sa Ančiki? Nema sa Ančiki, počinju na istom slovu, ali Ančiki, tu su, u Sarajevu je bio veliki vašar i u Leskovcu isto bio veliki vašar. I onda su ljudi tu dolazili da, ono, trgovci da prespavaju i tako to. Tako da su bili turski hanovi, gde su svi ti kupci mogli da dođu i da posete taj vašar. I to nisu bili veliki hanovi, nego su bili mali. I onda ispalo kao Hančiki. Aha, aha. Mali Hančiki i slovo H, koje uvek nekako odpadne iz jezika, je ispalo i ostalo je to Hančiki. Tako da je u tom naselju dosta kreativnih ljudi živi i radi, živelo i radilo, pošto su neki sad otišli u neke druge poslove i van zemlje. I onda smo imali ideju, pošto kao nemamo gde da se okupljamo, svi smo kreativni. Imali smo tu neku radio emisiju, tj. Drugari su imali provera mikrofona, koja je vezana za hip-hop. Oni koji prati hip-hop to će znati. Drug koji snima spotove, ne znam. Svi smo se nekako bavili tim kreativnim stvarima i kao bila je potreba da napravimo neko naše mesto. I to mesto je bio to je mesna zajednica, imala 4 prostorije i onda to su bile potpuno u rasulu te prostorije, nisu imale pod, bilo je čađavo i sve ostalo. Onda smo se mi odlučili da pitamo mesnu zajednicu da nam ustupi te prostorije i oni su nam ustupili na 5 godina i onda smo mi tu, to je najlepši mogući vid, ne znam, kreacije, gde ti od ranog jutra
i onda ideš na svoj tavan i na potkrovlje, tražiš te neke stare stvari i praviš. I onda smo mi postepeno sami betonirali, ne znam, stavljali prozor i onda kad je to oformljeno kao neka vrsta biblioteke, ne znam, SANU i biblioteke po Srbiji, svi su nam slali i onda smo skupili taj fond knjiga i to je nekako, to je Okan i onda smo radili na recimo književne večeri, razgovor u četiri Okan i tako te fore. Prva akcija je bila naselje po, u porodici, tako da smo sredili taj teren. Humanitarne akcije su bile, ne znam, vezane za, kad su, tad su bile poplave i onda mnogo lako samo pozoveš ljude, hajde da skupimo pomoć i humanitarno da se angažujemo. Tako da je to bila mnogo, mnogo lepa, nekako sa setom sad kad pričam, pošto taj klub trenutno više ne funkcioniše, zato što su većina ljudi i aktera koji su učestvovali tu, su nekako našli neki svoj put. Ali to je, eto, jedna lepa priča za Okan. A drugo što si spomenuo je bilo za znakovni jezik, to je prva knjiga koja se zvala Uvatile me lutke. I ima taj nekako... To je zbirka poezije. Zbirka poezije i priča i ono kao Photoshopa, svašta nešto. Ovaj, tako da sam ja, eto, to je moja prva zbirka i onda sam angažovao ljude koje cenim iz umetnosti i iz glume i onda smo, eto, pravili te neke, kako se kaže, ovaj, promocije gde smo, ja dam spisak udruženju gluvih i nagluvih u Nišu, to je divna ekipa devojaka gde smo se super skontali na prvu i onda smo prevodili, prilagođavali te pesme iz knjige osobama sa oštećenim sluhom i to je bilo nekako vizualno super. Ovaj, pošto to je neka vrsta razbijanja treme bila u stvari, pošto sam ja nekako introvertan i onda kao uvatile me lutke, ja na bini sedim vezan i iza mene su dve lutke, jedna, to jest, jedna drži plastičnu pušku, a druga prevodi na znakovni jezik. Tako da je to bilo neko i u publici interesantno koja nije nekako volala, to jest koja nije upućena na poeziju, da mi bude nekako scenski zanimljivo. I to je bio neko sam početak toga nečega što je ovo sad ovde recimo. Ali eto, video sam isto zanimljivu akciju koju si napravio, to je bilo vezano za neke kazne, jel? Da, to ti... Možeš to isto da nam ispričaš. To je baš super, mislim, nekako ja uvek idem od toga, ono što te najviše nekako tišti i nervira i sve ostalo, tu je nekako meso, što bi se reklo, da to bude nekako, da se odradi neki, ne vrsta projekta, ali da ga ulepšaš nekako, i tako da... Mislim, nema ko u našem gradu ne nervira ga taj parking servis. I onda je meni bilo zanimljivo gde sam pravio parking kazne za ljude koji su se uredno i lepo parkirali i platili kaznu. I onda taj trenutak kad on uzme tu parking kaznu koju ja sam platio i onda otvoriš i onda vidiš da piše ovo nije parking kazna, ovo je voucher sa kojim možeš da podigneš knjigu i onda ti to bude taj neki super obrt, kako da kažem. Tako ima da je to super prošlo, da. Ima sam ja sličnu akciju, ovaj, ne takvu, do duše, ali ono, stavio sam knjige na Kalemegdanu sa nekim raznim porukama svoje, na klupe stavio, pošto se radnja te knjige dešava na Kalemegdanu, jel? Mislim, kraj. I ovaj, onda sam gledao iza drveća ljude kako reaguju i tako to, ono, kad vide knjigu, znaš. Neki nisu htjeli da uzmu, zato što mi je bilo čudno, znaš, ono, zbunili su se, rekao, što možda je neko zaboravio knjigu, znaš, ono, neprijedno im bilo, ali mnogi su uzeli, tako da je bilo baš interesantno to posmatranje, mislim, ono... Pa jeste tako neki sociološki pomenat. Da. Tako da, mislim, super, meni povremeno, mislim, to su sve nekako škakljive akcije, ali je lepo kad je lepo osmišljeno i da to bude, ok, jedan je samo čovjek koji mi je trisao negativno, ostalo bi sve bilo super. Pa super, da. Pa dobro, ovaj, stvarno ima puno toga što, čime se ti baviš. Eto, priprema se i crtani film po ovoj prvoj knjizi. Da. To je Jasam Akiko, ajde da kažemo ljudima, ovaj, jer šta je ovo je kao... To je plakat za predstavu. Plakat, jel, dobro. Ovaj, to je u Pančevu rađena predstava, Milja Mazarek, glumica je Sofija. Isidora Milosavljević je radila dramaturgiju, tako da to super ispalo po knjizi. Ali eto, ne znam, mislim, htio si nešto da kažeš da ti... Pa rekao za crtani film, šta da se dešava tu, priprema se polako. U toku je izrada crtanog animiranog kratkog, a Goran Domić i ja radimo, to jest završili smo taj scenarijo za dugometražni, tako da to skoro super. Sjajno. I mnogo mi je nekako lepo da se sad nekako... zanimljivo je tu i u pitanju i pozorište, ovamo kao animirani film, onda pišeš, to su sve neko različiti...
različiti verzije stvaranja, mogu mi interesantno da vidim. Pa da, i dobro, eto, nismo rekli da su, znači, ja sam Akiko i Kaput od Mahovine, ali tako se zove druga, su dobili te nagrade koje smo rekli, nismo rekli imena knjige, da znaju ljudi, mislim, tako da. A znači imaš te dve knjige i pre toga u zbirku poezije, tako? I zbirku poezije, da, mislim, eto, dotakli smo se poezije, to je nekako, svi moji romani su poetski, tako da bih ja izdvojio brdo tih ljudi, kvalitetnih autora koji su uticali na to, tako da to mislim, je nekako... Pre emisije si me zvao i rekao si kao jao, pošto si ti iz Leskovca, jel, i sad si, ono, mi smo se dogovarali ranije, ono, kad će biti gostovanje, i rekao se ti je žao što nisi donio neke retke primere što imaš, jeste, tako da... Jeste, žao mi je, mislim, primjerke gde su da. Libero Marconi, recimo, to je sa Čubura, ovaj pesnik, Mensur Ćatić iz Bosne, koji je predivan, njemu uskoro treba da bude objavljena knjiga. Ne znam, Judita Šalgu isto dosta uticala na mene, Rade Drainac. Mislim, sad onako kad se setim ne pesnik mogu tačno... Pesnik ili bandit. Da, pesnik ili bandit. Tako da super su ti ljudi koji su malo skrajnuti. Vojislav Despotov isto, njega bih stvarno spomenuo, Psihopatak knjiga. To je stvarno fenomenalno. Tako da ta potka i prvo nešto što je uticalo na mene jeste ta poezija i taj neki jezik. I onda obično bude to pitanje da li su tvoje knjige dečije ili nisu. A u stvari jezik kojim ja govorim je taj nekako detinje poetski, onda je to kao osnova da bih mogao da pričam neke ozbiljne teme u stvari. Tako da Kiko je nekako lepršava devojčica koja odrasta samo sa ocem. I to je tematika nekako pojedinca možda, koji je iz opštine, iz društva. Mene, recimo, zanimaju te teme koje su nekako na ivici znanja, to jest neznanja, naive, potpune, nekako gde ti iz tog neznanja, nesnađenosti crpeš neku vrstu kreative. Tako da je Kiko tako sad nekako šašava, a sa druge strane Kaput od Mahovine i Najdan su nekako više knjiga o društvu. U smislu pojedinac za društvo. Tako da sve nekako knjige dečije, to jest namenjene deci i mladima, su nekako avanturistički, u smislu da sad moraju da prođe, da junak mora da prođe određeni put. Da prođe kroz tu utrobu kita, kako se zove, i svašta nešto, da se ponovi, onda ima ponovo povratak. A recimo, najedan je lik gde sam ja sebi stavio taj zadatak i cilj da bude lik koji je samo u jednom mestu, znači da nema taj nekako put koji... I raste mu drvo. I raste mu drvo, ne. I da li može da se napravi priča o junaku koji je statičan, a da se mnoge stvari dešavaju unutar njega i oko njega. Tako da mislim da sam uspeo do nekada u tome. A koliko misliš da je teško živeti, da kažemo, između dva sveta tog, da kažemo, realnog i te mašte, da kažemo, da. Pa, nekako... Pomirenje, kako da kažem, između ta dva sveta jeste samo neka vrsta te profesionalne deformacije, u smislu da non stop se dešavaju stvari koje ti kao autor se trudiš da primetiš i da onda iz te stvarnosti se prenese u književnost. Tako da ima brdo tih primera koji su mnogo interesantni, u smislu da i za Kaput od Mahovine to samo razrešenje se desilo u Leskovcu, gde je postoji jedan mural mladih Leskovčana koji inspirišu i onda je taj mural, to jest moj lik je prešaran sprejem i mnogo njih, koji, to jest nas koji smo bili na autobuskoj stanici. I sad nije to sad kao ja ću se žalim, ja neko je mene prešarao ili šta god, nego tu negde nekako kopam tu inspiraciju. I onda rešenje u Kaputu od Mahovine upravo to, kako bi bilo sad da postoji verzija mene, tebe, negde u nekom muzeju, ili aha, možda čitavog grada. Da. I šta sad tu može da se desi sa tim figurama? Da li ono što sad ja ti ili ti meni misliš, stvarno možeš da napišeš na papiriću da staviš tamo? I onda to, ali nećemo tu temu, to je Kaput od Mahovine, mislim, to je samo razrešenje knjige. Da ne bi otkrivali. Otkrivali. Pa dobro, ali eto, stvarno, ja sam Akiko je prodato preko 22.000 primjeraka, što je stvarno za naše uslove fantastično, mislim, stvarno svaka čast, mislim, fantastičan uspeh. A reci mi, da li si se nadao tome kad si pisao? Pa nisam. Mislim, to je nekako, kao autor misli da stvarno je glupo da se ti kao obaziraš na to koliko će biti nekog. Samo se trudiš da što više radiš na sebi. Recimo sad trenutno
dosta čitam, kad ne znaš šta ćeš ti uzmi i čitaj. I onda mi se sav taj rad i trud koji uložiš u sebe nekako nekad isplati. A reci mi, koliko misliš da se promenila ta dečija književnost? Kakva je bila ranije, kakva je sada? Ja sam radio u Leskovcu u knjižari Stošić. To je u centru grada i to je bila kao kafe knjižara. To je one old school knjižare koja je bila prepuna i stripova i knjiga, rariteta nekih, što je fenomenalno bilo. I onda tu nekako sam učio toga gde bi možda mogu ja u celokupnoj toj literaturi da se smestim i šta bi moglo da bude nešto što je moje. Tako da mislim da je to pitanje tvoje u stvari pitanje kao autora, da li bitno je mi se pronaći neki glas koji je autentičan. Tako je, u smislu, znači to je nekako ja povezujem sa snom. U smislu da kad sanjaš, ti tačno znaš da ti svi ti elementi koji se javljaju u tebi su nekako negde povezani neko, tako da je to isto i u književnosti se dešava. I ne samo u književnosti, nego u stvarnosti. Recimo, skoro sam se šišao, da budem ovako, da razumiješ, spreman za emisiju. I onda je frizer, kako fenom mi suši kosu, ovde je bio kalendar. I onda kako ide onaj vazduh i onda ovi listovi kalendara lete. Da. I onda kao, super, evo vreme, evo vidim bukvalno kako vreme leti. Aha, da. I ili se šeta, ne znam, gradom i onda iđem na žbun, ispred žbune ove cipele, to je, ne volim, kao zadnji primjer koji sam primetio, kao, aha, možda se sad neko tu izuo i ušao u taj žbun i šta se dešava. To su sve nekako početni impulsi neke priče i sad mislim da nije toliko značno sad da li je to ode u poeziju ili ode u prozu, to je nekako mislim da je sasvim nebitno. Ali dobro, to su te neke sitni detalji koje ti primećuješ, a mnogi samo prođu pored toga, ne obraćaju brzo i vreme i onda ljudi i ne obraćaju toliko pažnje na te neke, da kažemo, sitnice. Sitnice i ti sinhroniciteti koji se često javljaju, barem u mom slučaju, što su vezani recimo za Kiko, gde se jesam recimo sanjao nekakvu dodelu, bila nekakva ceremonija, pa je bilo neko veselje, ja se uveče sedim, aha, sanjao sam taj san koji je bio onako baš upečatljiv i onda uveče, ne znam, bila noć neko veselje rođendan i ja googlam i izlazi vest za Politikin zabavnik da sam ušao. Znači, bukvalno to, tako da... Ti si dobio nagradu od Politikin zabavnika, tako da to su mnogo čudne i lepe stvari koje se dešavaju ti sinhroniciteti. I mimo knjige nekako, recimo. Mislim, u Akiko postoji Akiko i postoji Marcelo i to je nekako priča o susretu. Ako gledamo neko na makro nivou i priča iz ugla recimo animusa i anime, taj njihov susret, ja bih tako opisao. I onda Milena Ilišević koja živi u Australiji trenutno, ona je radila lekturu jedne i druge knjige. I kaže, Stefane, postoji ta priča koja je, mislim, stvarno specifična i zanimljiva, postoji stvarno Akiko Japanka u mojoj firmi i stiže meni. Ovo je slika, Kiko je ovako, Japanka stvarno, i kaže, znaš kako joj se zove muž? Zove se Marcelo. I to su nekako neke situacije koje su stvarno čudne i ono, lepe, što bi se rekao. A kako si došao na ideju da Kiko ime? Pa Kiko, Japanci imaju taj, kako ih podelimo, Akiko, to je kao dete i sloboda, iz dva, i onda je Kiko lepršao nekako i onda je to dobro došlo. Dopišem, pa, uz dete ide sloboda. Mnogi modelstvima je nepoznata, da kažemo, sloboda, tako da, kao da su zaboravili. Mislim da to je najbitnije sad trenutno, i za svoju prvu knjigu tu sam imao potpunu slobodu da se igram i Photoshopom i svačim. I tako da i sad isto imam u Laguni potpunu slobodu što se tiče urednika Zoran Penevski, tako da mi ono daje da se igram, tako da mislim da je to najbitnije što se tiče autora. Super, i dobro, da li imaš neke ideje za neke nove romane ili nešto? Pa imam, to je sad pitanje da li... Ali nećeš da otkrivaš, možda da ne... Da li otkrivaš, uvek kad nešto javno kažem, obično to ne bude. Da. Ali nemoj, sad trenutno radili smo na scenariju, to su neke stvari kao koje nisu vidljive, ali recimo mnogo interesantno taj rad na samom scenariju za dugometražni animirani film. I pišem priču o novčiću, putopis jednog novčića. Nekako je zanimljivo je da kao postoji novčić koji je živeo u džuboksu i navikao je na galamu pijanaca i muzike i svega, i sad kad živi u toj kasici prasici, non stop tera novčiće drugi da pričaju priče.
i kao ima taj balkon za govoranciju, ajde sad svi pričajte. I onda neko, nema klasičnu kompoziciju priča, nego je samo eto, naučići pričaju priča. Dobro, eto, to je jedno. I eto, pošto sam sad rekao tebi, sigurno neće da bude objavljeno jer sam sujeban. Šalim se. A reci mi, šta si ti čitao kad si bio dete od dečije književnosti? Koji su to romani koji su obeležili? Pa u detinstvu sam nisam toliko čitao koliko sam se igrao i upijao nekako sve to oko sebe. Recimo taj najdan koji se javlja nekako kao da iz papira dok pišem raste to neko drvo na koje sam u stvari ja odrastao. Eto, aha, recimo u... Mislim, ti me pitaš odmah, to vraćanje u detinstvo budi hiljadu nekako utisaka meni i sad u naselju u kojem živim postoji ona žičana ograda koja je ovako ulubljena i tu su dva stuba betonska gde smo igrali fudbal i onda meni je to nekako baš simbolično i lepo zato što lopte napravila normalno te udarci kao, to su kao neke uvale u jastuku meni liče i to kao da tu spava nekako moje detinjstvo i onda kao prođem i nekako tu spava. Ovaj, tako da što se tiče detinjstva ja sam obožavao da igram fudbal, zato sam i završio DIF i onda sam non stop jurio i jurcao za loptu. Neko ljubav prema književnosti je došla spontano i nenametljivo. Znači ne kao neka vrsta moranja, nego kao otkrivanje novog sveta. Tako da ja i dan danas to činim i mislim da to nekako, da svi mi nekako živimo u smislu da smo donekle u školi i onda tu staje naše neko formalno obrazovanje. Ali ja sam se nekako čekao da čim se završi škola da ja krenem da nekako čitam, izučavam, istražujem sve te stvari koje se dešavaju. Tako da, ja sam sad trenutno ono, pasionirani čitalac više nego što pišem možda. Recimo, nikad do sad nisam čitao drame. Sad sam otkrio Bihnera, koji je živo, mislim, samo 23 godine. I napisao svega tri drame koje su sve različite i divne. I neka pisma njegova i on tu kaže isto to, ta podela što smo se dotakli, da li je književnost za mlade ili nije, ili je žensko pismo ili nije, on tu spominje da uopšte to sve nekako nije ni bitno, bitno da u jednom delu pulsira život. I meni je to ta rečenica mnogo dobra. Tako da to je jedan onako... Ne znam, ono, bitno je da život prolazi kroz tebe, a ne pored tebe. Da, i mislim, neko, to samo pisanje nekako prenošenje osjećaja na papir, u smislu sam ja dok sam pisao Kiko, slušao sam muziku iz filma In the Mood for Love, sve vreme je išla ta numera i onda nekako možda je to samo transformacija muzike u reč. Da, da. I onda ti kad čitaš ima taj neki tok i sad ne možeš da se vratiš da bi izmenio neku rečenicu, nego to jednostavno teče i to je to, tako da, eto. A viš što je zanimljivo, eto, mislim da je Irena Kuzmanović kad je bila gošća, ona je slikarka, ona je pričala kako je slušala, ne znam, Idole dok je slikala, pa tako, dakle, utiče na ljude ovaj, muzika dok pišu, ja isto slušam neku isto muziku dok pišem, tako da... Muzika, dobra je ta muzika, i slikarstvo, umetnost, znam Irenu, pozdrav za nju. Ovo, slikarstvo isto postoji u Leskovcu, umetnik koji se zove Joškin Šiljan. Eto, preporuka gledalcima da istraže njegov rad, to je naivno slikarstvo. I recimo susret sa njim i druženje s njim i prijateljstvo s njim su... Nekako to je u knjizi ima ono, umetnik onaj kome verujem. Tako da ta rečenica potiče od toga. Jedino ono što je ispravno i ono što mislim da je bit umetnosti da ti onom autoru veruješ. Tako da ja sam neko iz izlaska iz njegovog ateljeja krenuo da se rasteretim i da pišem nekako onako kako kao dete nekako samo lepršavo i pustiš da to teče iz tebe. Tako da eto. A koliko misliš da ima knjiga, da kažemo, koje su dečije, a u stvari su i za odrasle? Ima veliki broj. Igor Kolarov, recimo, kod nas je stvarno divan, Dan Aleksić, isto su fenomenalni domaći autori. Onda imamo... Uroš Petrović je fenomenalan. Što se tiče stranih, isto ima veliki broj tih kao pisanih, naivno u stvari su stvarno ozbiljni. Tuga je pernato stvorenje, to isto jedna, ne znam si čuo za tu knjigu, predivna knjiga, Stvarni život Adeline Diedone, to je isto fenomenalno. Julija Adamović isto ima knjigu koja se zove Divlje guske, a nekako sve to i uticaj Agote Krištof. Ona ima knjigu koja se zove Blizanačka trilogija, gde govori o dva brata koja živi, onda na kraju ne znaš ni da li su braći ili nisu, ili nešto, baš je fenomenalno. I mislim da postoji film
rađen po toj knjizi, zove se Velika sveska. Tako da to je još jedna preporuka, recimo, za koje su pisane tako nekim stilom koji je kao lagan. Recimo, Adeline Dijedone, ona je glumica i za sebe mislim da imala jednu monodramu i onda se uzela da piše, to je prvi roman. I tačno se vidi u knjizi taj uticaj filma, kako nekako lepršavo ide i teče i nekako raste tenzija sve vreme. Tako da za sad mi je to nešto što bih izdvojio, vjerojatno ću u toku razgovora se setim još nekih autora koji su uticali na mene. Tako da u stvari smo dotakli tu temu da kad se kaže uticaj na jednu književnost, mislim da to nije samo jedno, nego i to detinjstvo koje utiče na nas i knjige koje čitamo, nikako ne bih zaboravio, i ljude kojima smo okruženi svakodnevno, taj razmjena komunikacije i dijaloga koji, ono, i porodice isto uključeno tome, tako da to je hiljadu stvari i onda taj miks svega kao u snu je u stvari nešto što čini jednog autora. A reci mi, eto sad imamo i to jedno mančmelov pitanje, a to je kako ti zamišljaš svoj savršeni svet? To je... Pa to su razne vrste, savršen svet, to je neka vrsta utopije, jel tako? Tako da i ove moje dve knjige su neka vrsta utopije, tako da taj svet koji ja zamišljam tako, znači kao neka vrsta najdane ekiko, nekakav miks. Mislim da savršen svet, to svakako nemoguće je da se stvori, zato što mi kao ljudi ne bismo ni bili takvi kakvi jesmo da smo samo srećni, recimo, onda tuga ne bi imala smisla. To je kao onaj fenomen crnog ili belog. Belo ništa ne bi značilo bez crnog. Tako da čitav taj put u svetu, u stvari mislim to neka vrsta borbe sa samim sobom i da prevazićemo sebe i svoje traume, a to je recimo i tematika knjige Kaput od mahovine, gde svi mi u stvari imamo te neke male traumice iz detinjstva koje vučemo. I mislim da je zadatak nas kao ljudi da to prevazimo, da je to hiljadu primjera, to ta grana koja raste iz najdana, šta je u stvari, da li su to naši talenti ili talent koji neko ima pa ga to nekako pritiska da ne može da ide napred, ili su to neke možda psihološki ili alkoholizam u pitanju. To je nekako malo otvoreno u tom utopijskom svetu. Eto, ne znam. Dobro, pokažemo knjigu pošto... Da. To je, dakle, i ta knjiga se našla u izboru među 200 najboljih. Svaka čast, još jednom, stvarno. Hvala ti. I... Da, tu je knjiga ova Na dohvat muke. I to je priča isto u detinjstvu, pošto ja sam fasciran tim pričama i mislim da sve od nas počinje u ovaj, kako se zove... Kad je ona nastala, ta knjiga? Pa dok sam pisao Kaput od mahovine, kao neka vrsta rekreacije. Tako da nije iz ugla lepršao kao trajala detinjstvo, nego u smislu da se dešavale neke stvari koje su stvarno specifične. Eto, to mogu da ispričam jednu priču koja je zanimljiva za to nasilje koje smo spomenuli na početku. Tada je, eto sad je aktualna ta serija Crna svadba. Ostalo mi još dve epizode da završim tu seriju. A kod nas je bilo slična situacija, bio je serijski ubica koji se zvao Čedić. I on izvršio taj masakr. I zanimljivo je što je pobegao u planinu koja se zove Kukavica. I to je nekako odmah poetski moment priče. I tamo je bio mjesec dana u bekstvu. I sad, kao što se sad dešava korona, i ti ne možeš od klinaca da se kriješ, cijela ta atmosfera i napetost se nekako osjeća u vazduhu. Tako da i to od nas nije tad u tom trenutku moglo da bude skriveno. Znali smo da je izvršeno to masovno ubistvo. I sad način, i to je naš odgovor dece, je bio da se mi igramo i batalili smo i fudbal i žmurke i sve ostalo, i onda smo krenuli da se igramo igru koja se zove Čedić. I onda to je ta neka vrsta kroz igru da rešimo se te traume, jer je bilo nam interesantno i fascinantno, aha, mi se sad međusobno krijemo, a možda u nekom trenutku ne iđemo i na njega. To je onako dodatni nivo igre koje je povećavalo. I pošto se moja sestra bavi psihologijom, ona je našla neku knjigu gde se upravo u Kaliforniji, gde je jedan čovjek koji se zvao Perdi, kao što je kod nas Čedić, isto to se desilo samo u školskom dvorištu, gde je on izvršio isto ubistvo, i onda su se klinci počeli igru koja se zove Perdi da se igraju. Ne. I onda su napravili, mislim, čak i lutku koja se zove Perdi, koliko su otišli daleko od toga.
Tako da mislim da je to mnogo bitno, to dolazimo od toga, u stvari igra, u stvari nešto što je mogućnost da se prevaziđu sve te traume i situacije koje su teške. U mom slučaju to jeste pisanje, a eto u samom detinjstvu, to jest to dešavanje koje se desilo eto kroz igru i kroz Čedniće i kroz Jurnjevu. I onda u Somboru, sad kad sam bio s klincima da se družim, ispričao sam, pošto oni su sve vreme kao, ajde nešto strašno sad, ajde neko groblje, ovaj Squid Game isto svi gledaju, ne. To je isto neka zanimljiva tema za obradu, šta je sad za decu ili nije. I onda kad sam ja spomenuo kako su se mi u detinjstvu igrali, onda su oni meni ispričali nekoliko priča kako se igraju korone danas. Pa je sad neko doktor, neko nije, gađaju se flašicama ili nečim, i onda to meni onako super i super i zanimljivo. Eto, kad smo kod klinaca, recimo Kotorski festival pozorišta za decu, to je jedan fantastičan festival koji traje, ne znam, 5-6 dana. I uveče su predstave, a sutradan se organizuje okrugli sto i onda klinci učestvuju, znači gledaju predstave i onda pričamo o predstavi, šta ih je to dotaklo, šta nije, šta bi menjali. Slepom. Da, mnogo je, mislim, klinci su stavljeni u prvi plan, što je super. I onda se desila situacija da je bila jedna predstava gde su sve vreme, glumci pravili sneg, recimo, uživo od brašna, stvarali muziku uživo. I jedan klinac se bio javio i kaže, izvinite, ja imam jednu kao zamerku za scenografiju. To što ste pravili sneg od brašna, to je tip 400. A da ste pravili sneg od tip 500, to bi bilo mnogo, mnogo, mnogo bolje. Tako da, eto, ta situacija je neka vrsta, mislim, meni je fascinantno. To je i pesma u jednom i objašnjenje šta su klinci u stanju da nekako smisle. I ono što je cilj mene kao autora, u stvari, to da sačuvam tu njihovu ludost, nekako da kažem, i taj naivni pogled na svet, i eto, to je, mislim da je... Pa to je divno, mislim, svičan, svaka čast, mislim. Mislim, pravo je uživanje i raditi sa decom, stvarno. A reci mi, da li imaš neku, da kažemo, neku još ideju za film igrani ili za predstavu? Mm-hmm. Pa imam par ideja koje se nekako krčkaju. Mm-hmm. E sad ne znam šta će, meni je zanimljivo da radimo to što sad trenutno postoji. Recimo, više gledam prvo literaturu da bude, pa onda da se to... Mislim, imali smo neke radio emisije i neke emisije koje nismo smeli da objavimo javno, pa smo, ne znam, u naselju to kad se skupimo, ako upalimo kameru, i onda smo pravili, pošto smo kupili green screen, kao mi svinja i riba gostuju na mojoj emisiji. I ono taj sukom kao slavski, šta radi svinja, a šta radi riba na slavi, ko je više tu situacija, tako da to nikad nismo objavili, nećemo. Tako da, eto, nekako sad me vuče to i pozorište i film, tako da ne znam šta će sledeće da bude. Radio sam scenariju za Dečije beogradsko proleće, Leontini, to je bilo stvarno onako zanimljivo, da na scenu postaviš, onda sam napravio lika koji se zove Spavaroti, i onda on sve vreme hrče na sceni, onda se budi, onda hrče u tenoru i tako to, tako da je to bilo baš zanimljivo za rad. A dobro, reci mi isto, pričali smo pre podcasta, rekao si da ćeš pomenuti jednog prijatelja koji nas je ranije napustio. To je Milan Ćosić, to je... On živi u Vladimirovci, to je mala jedna biblioteka, tamo je radio. Tako da, to je neka vrsta mog književnog mentora, kako da kažem. Tako da sve njegove poruke koje ja mogu da budu kao jedna mini knjižica, što bi se reklo. I bibliotekarka koja je tu, on je ostavio jabuku na svom stolu bio. I onda je otišao u bolnicu. I ne znam koliko dana je prošlo i kaže, evo sad se vratila ponovo u biblioteku, ta jabuka i dalje stoji, i dalje je zrela i uopšte nije gnjela. I to su ti neki simboli koji su mnogo, meni barem, bitni i značajni, ono, mimo književnosti. Tako da i taj njegov zapis sa groblja isto, ono, da se naježi kože, da se tako kaže. Gde je ona čitala taj govor, gde je on pisao svoj zapis, gde kaže, jesen je, evo smo na groblju,
volio bih da umrem u jesen, zato što onaj ko umre u jesen, za njega nema zime. Aha. I kao to se stvarno desilo posle ne znam koliko vremena. Tako da i ta neka vrsta, kako da kažem, nije predviđanja ili stvari koje utiču da se desi, to isto nekako teme i tema koja me interesantna i zanima me. Ernesto Sabato, eto njega bismo mogli da... Tunel, ovaj, kako se zove. I sve njegove knjige su stvari... On je zapravo tri napisao. Tri, sve su fenomenalne. Mislim da on... U junacima i grobovima. U jednom to isto pričao o sinhronicitetu, ovaj, za jednog nekog slikara koji se desio, ovaj, da sve vreme slika autoportrete gde se dešava da mu je oko nešto, da kao fascinira ga slepilo u stvari. I da se onda posle nekog vremena desi situacija da gde su u nekom ateljevu bili svi okupljeni, da ovaj, baci čašu i onda se čaša slučajno odbije i onda mu ovaj, postane slep na jedno oko. I ta neka vrsta, da li to stvarno prizivamo ili je to nekako, da li je, to je stvarno neverovatno. Tako da, zanimljivo i mene kad se desi te neke situacije, skoro smo, ja sam često ovde na Belim vodama i sa drugaricom Natalijom, kiša je bila neka i kao idemo do centra i uzimamo kišobran koji nema dršku. I sad idemo, šetamo i onda ja bukvalno posle 20 minuta naiđem onda kod doma omladine na ovaj dršku i on kao aha, kao da sam bukvalno onako samo da vrtim i to eto. Tako da to je u stvari neka vrsta tih zatvaranja, tih krugova koji mene fasciniraju. I u Kaputu od Mahovine se spunjuju ti krugovi koji najde non stop crta nekako kao pomahnito. I mislim da ti krugovi su u stvari neka vrsta smisla koji mi sebi damo da bi nam život bio nekako logičniji, pošto je samim dolaskom na svet naš život nekako u potpunosti nelogičan i prepun je pitanja. I sad mislim da je upravo lepota u tom prepoznavanju i snalaženju u tim odgovorima. Eto, kad si spomenuo Ernesta Sabato, on je interesantan vrlo čovjek bio, mislim, odživao je čitavih 100 godina, tako da... Da. On je bio, pre svega, sjajan fizičar i imao je blistavu karijeru, međutim, on se odrekao fizike i odjednom sa 30 nešto godina je postao pisac. Jest, to je fascinantno. Mislim da je on čak i otišao kako beše da živi u potpunosti odsečan od... Da. Trebalo je dobio Nobelovu nagradu za to što su radili na tom projektu i ta njegova ekipa je dobila Nobelovu nagradu da. Za fiziku, a on se odrekao svega toga zato što ga je privlačila. To je ta neka magična privlačnost literature. Pa on ti je ispaljivo svoje knjige i onda je supruga mu se razbolila kad je teo da spali u Junacima i grobovima tu knjigu kad je teo da spali i ono je... I eto, sad ne bi imali remek delo da je on spalio. Upravo. A sa druge strane... On je bio i veliki borac protiv diktature, pošto tih godina je u Argentini bila velika diktatura, 70-ih. I onda je 80-ih bio u tom komitetu koji je kažnjavao te zločince i tako to. Tako da, ono, fascinantna ličnost, zaista, tako da... Jeste, mislim, čitav niz tih ličnosti i ovaj Marquez. Da. I on isto fascinantan u smislu to, te, kako da kažemo, stvarnost koja nije stvarnost, u stvari. I Borges isto njega bih izdvojio, tako da to su sve fascinantne. I nismo spomenuli pisca koji isto dosta utiče na mene, Fernando Pessoa. Portugalac, da. Da. I sad je to skoro, ne znam da si upućen, za ono 3F u Portugaliji. I onda neko kaže 3F u Portugaliji je futbal, Fado i Fernando. Aha, da. E sad mislim da ima još jedna, ovaj, kao... Ali ja se nadam da je Fernando kao u tom trianglu, kako se kaže. Pa dobro, Pessoa i Saramago su dva njihova, da kažemo, najveća umetnika. Da. Jest. A Pessoa je imao valjda 50 različitih pseudonima, on se potpisivao različitim imenima, izmišljao je nove ličnosti koje su kao sami za heteronimi, sebe. Heteronimi, mislim. Pa heteronimi, tako. Da. Ima i knjiga, tako da, i njemu su našli, mislim, čitav kovčeg sa zapisima i tek posle smrti se kao posle. U stvari je bio kao običan za vreme života, svog je bio običan činovnik koji samo sedi nešto kao kucka i to, tako da on baš i autor kome se stvarno često vraćamo i njegovi zapisi, knjiga Nespokoja mislim da se zove, to je nešto što stvarno možeš, ne moraš ono kao sa redosled imaš, nego se nekako postepeno vraćaš njemu. A šta misliš, onaj njegovi, to je jedan stih iz njegove pesme, ko ima dušu taj nema mir.
Šta misliš o toj... Ko ima dušu, on nema mir. Pa, mislim da on sve to i prikaziva upravo tako. Kao neki čovjek koji ima dušu, ali nema mir, je sve vreme posmatrao iz te kancelarije i zapisivao stvari. I sličan njemu, mislim da je kod nas Srđan Valjarević i njegove knjige. Dnevnike. Da, to su ti nekako detalji. Ja sam Valjarevića skoro, mislim skoro, više ne znam otkad je korona, šta je skoro, šta nije, koliko je prošlo. I pročitao sam sve od njega i dolazim u Beograd i kažem, ja ću sigurno da završavam knjigu koja ću sigurno njega da sretnem. I to se desi. Mislim da sad ne pripričavam šta se tu stvarno izme dešava i bilo neko snimanje na RTS-u i onda smo se sreli i tako da je to isto jedna vrsta sinhroniciteta, ali da ne dužim priču. Vrsta prizivanja u stvari što se zove. A reci mi, kako izgleda tvoj život u Leskovcu? Kako uopšte izgleda umetnička scena u Leskovcu? Recimo sad je prvo što mi pada na pamet, Oktobarski salon. I tu ima dosta stvarno dobrih autora, likovna scena. Tako da imamo pozorište koje ima stvarno jednu dobru, vrlo dobru predstavu koja se zove Ako se probudiš ili kao da je važno. I mislim su svoje neke bitne nagrade. Tako da je to priča o jednom, mislim se to desilo u Beogradu, to je bila inspiracija za priču o dečaku koji je pao sa Kalemegdana, ja mislim. Ja se izvinjavam ako je ovo parafraziram. I bio je u komi. Onda se čitava priča oko te predstave dešava, oko tog dečaka koji je u komi. I onda je to u stvari porodična drama. Isto je režirala ova, to jest radila dramatizaciju Sidora Milosavljević koja je radila na Kiko. Tako da, što se tiče Leskovca, on je dosta inspirativan u smislu ako se vratimo u prošlost. Zanimljiva je priča, recimo, o Slavujevom dobu. Ne znam da si čuo za taj termin Slavujevo doba kod nas. To je sve zbog kafane koja se zvala Slavuj. I ovdje ima Banjički Slavuj se zove. Eto, sad ne znam da ima sličnosti, ali i to isto, pošto smo spomenuli ovog Markisa, zove se Slavuj zato što je tu gazda čuvao u stvari jato Slavuj, onda su leteli po kafani te ptice, tako da to ne da je kao Markis, nego stvarno kao da iz neke njegove priče. I onda je tu bilo, preko dana je bila kafana, a uveče je bio bioskop. I onda stave platno i ljudi koji imaju para i imućni uđu sa ove strane, a ovi koji nemaju novca gledaju film na opačke sa druge strane. Tako da meni to i kao metafora i kao nešto mnogo mi je nekako slikovito, jer sve moje knjige su tako nekako, kao da su sva moja rodbina bila sa ove druge strane. Da gleda i filmove i život, sve nekako, kako da kažem, neopačke. Tako da, eto, mi dole proizvodimo ćumur, to nam je kao glavno zanimanje. Baš čudno za Leskovac. Da, roštilj i ćumur, jede se fino, imamo divan muzej dole kod nas u Leskovcu, tako da imamo prirodna staništa, to jest vodopade blizu nas, to je Vučije, to su takozvani Đokini virovi. Tako da sam i njih iskoristio za jednu priču o tom kako je Đoka nastradao i iskočio u jedan vodopad. Tako da eto, to je u suštini, ne znam, možeš konkretnije nekako da me pitaš za nešto pa da ti pričam za dole. Šta ja znam, koje su mesta tamo obeležila, da kažem, u tvoje detinjstvo? Mislim, rekao si već i ono, fudbalski teren i... ali ima neko mesto, ne znam kako se zovu tamo krajevi, mislim... Pa to je interesantno, eto, to sam sad si me navio da... Radili smo tu društvenu igru, Lazar Tomić i ja, koja se zove, slično kao Riziko. Dobro. A u stvari je Rizikvo, jer to je naš izraz kvo, koje je, to je sve nekako leskovački. I onda smo upravo istraživali sva ta mesta nekako lokalna, koje su zanimljive. To je mapa gde su sve naša sela i podeljeno je Vlasotince, Leskovac, Bojnik i onda sad ti bacaš kockicu i biraš, ne znam, imaš Ajvar, imaš Papriku, imaš Tomu Zdravkovića. I onda je to ljudima baš bilo zanimljivo, ta igra koju smo stvorili, sad smo nešto kao upgrade-ovali, kako da kažem. I onda sam istraživao sve te kao poreklo imena. I onda je to mnogo, mnogo zanimljivo kad kreneš, ja često putujem zbog svih dešavanja i onda kako prođem kroz neko selo ili grad koji mi je zanimljivo, onda izguglam poreklo i uvek nešto zanimljivo iskoči. Tako da ima jedna priča koja je meni onako
dosta upečatljiva i zanimljiva, to je da postoji legenda i kako su selo po selo dobijale nazive. Kao, ima jedno selo koje se zove Konjino i onda je dobilo to selo ime po tog konja gde je nastradao taj konj. A priča koja mu prethodi je u stvari Caričin grad kod nas postoji, to vjerojatno su svi čuli za Caričin grad. I kralj, to jest car je tad hteo da, ovaj, kako se zove, da dovede vodu. I onda je bilo kao raspisana ko će sad da dovede vodu i neki kao svinjar, pošto svinjari su najbolje znali u stvari sve te tokove i pritoke i šta god. I onda on jedini uspe da dovede vodu u Caričin grad. I pošto kralj, tj. Car vidi da ovaj, kako se zove, da neće za tog običnog čoveka da da svoju ćerku, međutim ćerka se kao u svim legendama biva zaljubi se u tog čoveka. I onda oni krenu zajedno da beže iz Caričinog grada. I onda svako mesto, u stvari, kako su oni bežali, je dobilo ime. Gde su tražili hleb, to je bilo kao Lebane, i onda je to kao nastalo Lebane. Pa onda ima mesto koje se zove Ždeglovo, to je vrlo neko specifičan naziv, Ždeglovo. I sad ako idem u tom poreklu imena, kod nas postoji taj izraz kao izeo je glavu. Da, da. Kao žde glavu, izde glavu i onda je kao to zbog toga. Da. I onda bukvalno kako ideš kroz mapu, onda se vidi sva ta, ono kao gde je putovao u stvari. Taj, tako to mi, verovatno pola toga nije istinito, ali je meni ono kao bilo zanimljivo da istražu. I tako da ima hiljadu lepih stvari. To jedno čekam da napravimo tu upgradeovanu verziju te društvene igre. I zvalo bi se Golemo tepanje za donje brijanje. I onda bismo Bob Živković, moj prijatelj ilustrator, bi to ilustrovao, s njim sam baš pričao o tome kako bi trebalo izgleda i babe bi bili glavni akteri u stvari. I onda, šta je specifično za babe, to je, znači, strah od promaje, onda bi jedna imala moć da napada promajom, onda kletva i tako šest baba i onda biraš babu i onda kreće rat. A čekaj, je strah od toga da ne bude, da budeš glavan? Mislim da bi bude unuk glavan. Ne. A malo je to i možda bi moglo isto da bude. Da. Uzmi, kao uzmi, da ima kartica. Tako da, jer ono, mislim, što se kaže, babe uvek ono pitaju kao nisi dobro, jedi još. I kako je ono bilo kad si boss. Da. Nemoj da se prehladiš, obuj se. Da. Da. Dobro, stvarno su babe legendarne, mislim. Pa jesu, ja. Nas. I deca i babe, mi ovdje oko između nismo nešto interesanti uopšte. Da. Ali babe isto imaju to, odnosno, meni je interesantno to kad vidiš bake koje jedu ovaj, kako se zove, sladoled i piju bozu. Meni je to onako slikovito i baš bih volio da imam njihovu onako nonšalantnost. Znači, kao sediš i uživaš ili ne. I skoro sam, kad dolazim ovde na autobusku u Beograd, i onda često se desi ona menjaža kod hotela Moskva. Da. Meni je to zanimljivo. To svakog vikenda. I onda se vratiš, koliko je u stvari super da ti jedini problem u životu bude da što nisi skupio našo, da li imaš Aleksandra Mitrovića ili nemaš Aleksandra Mitrovića sličice. Prijatelj iz kraja se bavi baš time, ali on svake nedelje ide i onda mi pričao kao koje su sličice najviše tražene i tako da baš. Mislim da sam to našao negde, Pionir, mislim da je ovaj, kako se zove, proizvodnja, da su nekad imali i književnike, ja mislim. Da. Ovo, i to je bilo onako kao interesantno i zanimljivo. Album sa književnicom. Da. Pa dobro, to bi trebalo raditi u svrhu kulture i umetnosti, da kažem, da popularizuješ. Jeste. Tako da, Stefane, hvala ti mnogo. Ništa, hvala. Na svemu. Tebi bar smo dotakli neke zanimljive teme. Pa jes, definitivno jes. Želim ti puno uspeha u daljem radu. Hvala tebi na pozivu. Gledamo se dalje.